tu drugu stranu estrade, počela sam iskreno da se zapitam da li ja to istinski želim. Okej, koliko god da smo mi svi svesni na neki način, kad ti uđeš u javni posao, svesna si da će ljudi da te komentarišu. Ali kad ti imaš 14 i 15 godina, ti nemaš pojma o čemu se tu radi. I onda tada, dok još nisam naučila da svaka budala može da sedne iza tog kompjutera i da ti napiše ružna si, glupa si, debela si, imaš 30 kg pudera, na primjer, to im je tad bio omiljeni komentar. Ne, imaš 3 kg pudera i gledaš kao da imaš 30 godina. To je tad bio omiljeni komentar u tom danog dana kad sam ja imala 14. Tad, u tom momentu, ti nemaš pojma da će to da se desi. Jer mi smo svi ušli u taj posao u tom momentu, nama se snimali i mi smo snimali. Niko od nas u tom momentu nije očekivao da će da bude ne znam koja popularnost, ne znam koje pare i ostalo. I onda kao teko krene da ti piše da pute neke bljuvotine, posle nekog vremena uguglaš, ali naravno da me povređivalo, mislim da je to normalna stvar. Najpametnija odluka mi je što sam krenula na psihoterapiju, Ruža Rupić otkrila šta je ozbiljno koče, imam projekciju u glavi. I dalje stojim iza te rečenice, iza te odluke i smatram da je u današnje vreme jako bitno pričati otvoreno o tim stvarima. I tad kad sam pričala, ja sam naišla, malo sam se bojala kako će proći video, zato što nažalost živimo u takvom, na Balkanu je sve psihoterapije i te neke stvari, ako ideš kod psihoterapeuta ti si lud. Tako te gledaju ljudi, što je apsolutno ne treba da bude tako. Stvarno smatram da je to jako, jako, jako bitno i mnogo mi je pomoglo. U krajnjem slučaju odeš i ispričaš se sa nekim ko nije u tvom životu, ko je neko ko nema veze sa tobom, nije ti drugarica, nije ti prijatelj, može ti kaže objektivno, jer u većini slučajeva se desi da stvarno te neke stvari koje tebe, da kažeš, baguju u glavi, su stvarno neke gluposti koje u tvojoj glavi samo izgledaju ogromno. Naravno, postoji veći problemi koji se rešavaju, ali ne kažem, u mom slučaju su tu prosto postojale neke možda stvari iz prošlosti koje ja nisam rešila na vreme, pa sam prosto trebala da ih rešim u tom momentu. A kad smo se uhvatili psihoterapije i da kažemo mojih porodičnih problema. Primjer, psihoterapije su jedan od velike krivata što sam ja, da kažemo, sredila odnos sa tatom. Naprimjer, ja sad mogu da kažem da meni stvarno sa tatom nikad nije bio bolji odnos nego što je u protekle, da kažeš, 2 godine. Tako da, naprimjer, da, time smo rešili, ali to je moralo dosta da se radi na tim nekim stvarima. Naša pevačica uhvatila dečka u prevari. Imala sam njihovu prepisku, on me ubeđivao da nije istina. Pa čekaj bre, stani. Pa, ja neću njemu ništa da uradim, ja samo hoću objašnjenje. Ali ja imam da budem jako dosadna, još ako mi ne daj Bože kuliraš poruke. Ne daj Bože mi se ne javljaš telefon. Ja ista sekunda sedam u taksi i dolazim te na vrata. Ne interesuje me ni s kim si, ni gde si, ni šta si, ni ko si. Sedam u taksi, dolazim ti na vrata. Ode ti na vrata i napraviti skandal. Ana Nikolić, ti ste šanice. Pa, kritično. Ja baš kritična, baš bude mnogo besna. Što negro, to mi se još jedno mjesto, ti kažem iskreno. A sam sad tad bila malo starija i onda sam baš napravila skandal. Ostao je živ, nije bilo ranjenika, ali baš budem besna. Ali sam ja tip, ja napravim skandal i onda mi je obično, to je obično, kao da sam ja imala 15 veza i 15 prevara. Ali ajde pričamo o ovoj situaciji, ja sam sad super i s jednom i s drugim mogu. Samo nismo naravno zajedno, ali ovako drugarski, super. Ruža Rupić pre 7 godina me je udario auto i to je bila najbolja stvar koja mi se desila. Ajde da se smiješ. Ali ja ne znam zašto ljudima ovaj naslov smeša. Sad, to svako kad pročitaš ovako, stvarno smešno zvuči. Sjećam se kad izašao taj naslov da mi je poslala drugarici, kao, si ti realna? Dosta je normalna. Pre 7 godina sam imala saobraćajnu nesreću. Kada me je udario auto, polomio mi ključnu kost, nadlakticu, prvo rebro. Ja sam tada shvatila, sa mojih 13 ili 14 godina, da život možda neće trajati koliko ja mislim. Jer svi mi kada radimo bilo što u životu, mislimo, ma dobro, danas, da dobro, sutra ću, preko sutra ću, za mjesec dana ću, ima vremena, uradit ću ga nekad. I onda kada se desi stvarno situacija gde ti prosto, ja sam mogla to večer da poginem, onda shvatiš da možda nema to sutraću, preko sutraću, a to je već bio period kad sam ja već razmišljala da krenem da snimam za YouTube. Kad se desila ta saobraćajka, ja sam se oporavila i shvatila da nema više vremena da se čeka, da je mene Bog sačuvao zbog nečega, jer nisam i dalje uradila to što je trebalo da uradim u životu i tako sam počela da snimam za YouTube. I zato kažem da mi je to najbolja stvar koja mi se desila, jer mi je preokrenulo ceo život i moje razmišljanje za 180 stepeni. Morala sam da sazrem ranije
htela ili ne htela, prosto tako me je život namestio i smatram da sve što mi se dešavalo postoji debeo razlog zašto mi se desilo. Tako da definitivno da je i ovo i niz događaja koji su se desili nakon toga koje ja nisam mogla da biram i koje nisu prevario me dečko i ja raskinula s dečkom, nego samo neke ozbiljne životne stvari, samo prosto ne smatram. O ovome sam pričala, ali postoje neke stvari o kojima ne želim da pričam jer su povezane s mojom porodicom i prosto ne želim da ulazim u te priče, te teme, ali definitivno da. Dosadan si ako ne prozivaš kolege. Ruža Rupić, brutalna i iskrena. Nikada se ne bih bavila ovim poslom da počinjem opet, bit će samo gore. Skoro sam sa Lejom Stanković baš se nešto uhvatila te teme i s mamom njenom. Mi kad smo počinjeli, mnogo bilo drugačije. Čak i te uvrede, čak i ti hate komentari. Najveća prozivka tada ti je, što je ono što sam ja spomenula, imaš 3 kg pudera, ružna si i to je to. Danas šta ljudi, to je deca šta pišu, to je strašno. Ti ako si imao psovku u videu, tebe klijent nije hteo da uzme. Znači, ti si tada bio, nisi bio dobar za decu, nisi bio family friendly i nije hteo da to uzme nijedan jedini klijent. Znači, to je bilo jedno veliko ne, ako X1, ako si imao dekolte, nisi onda bio neko ko je dobar za devojčice, koga će roditelji da puste, da gledaju, da prosto gleda dete. Mnogo je bilo zdravije, mnogo smo mi više pazili i zato ja smatram, kad ta neka stara garda YouTube, ja kažem Andrija, Lea, da mi se neko ne naljuti, ali da kažem ti neki ljudi, Muđa, Jana, Marija Žežan i cijela ta kompanija, valjda smo tako smo odrasli, tako smo navikli da sve ovo novo sad što dolazi, meni na primjer tumači. Meni nikad neće biti potpuno, da kažem, prijatno da ja sad ne znam. Sad je moderno i slikati i pozadinu i svašta nešto. Istinski se nadam da će da se desi neki switch i da ćemo se vratiti malo u normalu. Nikad se to neće iščistiti kao što je bilo ranije, ali da će malo se iščistiti, ja se nadam. Ko je pustio ovu budalu na televiziju? Šta bih pomislila o sebi? Pa ne znam. Ruža Rupić napunila arenu. Da ćemo.